Dečko, kad kaže Zoran nikad izabere igrača, on ima razloga zašto. Šta misliš, što te predložio sad da razgovaramo ti ja? Pa, tako smo se dogovorili. Imamo bitnu utakmicu u subotu. I treniramo, evo, spremamo se. Igraš, dobijaš se više minuta, starter si veoma često. Jel osjećaš sam iz meča u meč, iz treninga u trening, da si sigurniji, da si bolji, da imaš više energije, više želje? Da, osjećam se sigurnije i slobodnije u svakom smislu na utakmici i nemam više taj strah da počne utakmica. Počele se opadaju i trojke. Jeste, bit će još vaj. Ti si još uvek đak? Da, treće godine. Koji si razred? Treće godine. Treća godina, ima za tebe vremena. Dobro, šta očekujemo? Radnik nas je tamo dobio. Moramo da im vratimo. Spremamo za njih. Sutra, preko sutra imamo scouting i moramo da im vratimo. Igra se ovde, počinje nova, da tako kažem, serija utakmica u novoj godini. Piroćancija dođe u subotu i da dobijem. Da, pozivam sve da dođu u subotu u 6. Ajde, srećno. Sve najbolje.